Danas menjamo auto samilom. Dajemo naš Citroen koji vredi 2000 evra. I menjamo ga za Teslu. Koji vredi? 55.000 evra. S obzirom da je naš auto krš, morat ćemo da uradimo nešto da se Amil iznenadi. Samo bitno nam je, znaš, da se ne usere kad ga vidim. Mi smo znali mjesec dana ranije da ćemo snimati ovaj klip. Svaki dan smo auto namjerno uništavali. Gledaj kako prljavo. Što ti žao? Zašto? Osjećam se kao onako da oni idu s konja na magarca. E, vidiš, mi smo dobri prijatelji, znaš zašto? Zašto? Sada će Amil da cijeni svoj auto više. I možda mi ovo radimo zbog njega. Zamisli njegovu sreću kad se bude vratio Tesla. E, ovo je naš dream auto. Sada izađe vlas i kaže, ajme, menjamo se za Tesla, ja bi mu dao Tesla. U osa lijepo sjaja auto. Dobar dan. Dobar dan, slučaj, izvolite. Jesam ti rekla? Znam, rekla je to. Znači, rekla je. Rekla. Koliko ima dva ova? Troslini. Nismo štedili. Au, goco. Ovo je naše vrijeme. Šta kažeš, a? Ovo je život. Ja se zaborio kako ovo čamac zbog. Oj, joj. A, ti izgleda malo, bukvalno ne znaš. A, joj, gle. Ajde, ovaj, stavi mi Amil. Uuu, nemoj Amil, nemoj Amil. Ne mogu ovako sve, gledaj mi noge, znate. Ovo može se pomeri, bukde. Da, ovo ne može se otvori. Može, čekaj da nađem. To je bok. Brate, mili. Ima 100%. To je box. E, evo ga. Pin. Imam jedan problem. Koji? Ja ne znam da vozim ovo, ti znaš. Ne znam, nije, ja se to zaboravio. Ok, Google. How to drive a Tesla Model 3. To get started driving, all the controls are on the right stalk of the steering wheel. Uj, ljudi, kvrc. Stani, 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 stani. Ali osjetlji, brate. Dario. O! Bratiš! O! Svijezla, vidiš se. Svijezla, vidjela sam se. Uvijek, ja si jako nervoza. Ti sam toš da nije mami ili nigde. Pa znam. Sada što je lik nama dao auto od 50.000 evra. Da. On vidio kako me našo stavio naš auto i on nama dao auto svoj. Zamisli, ja bi preverao nekome sa svojim životanim stresom. E, polako, e. Aaaa! Zato što prijavljizu ideš na ovom. Neće pa mi stavio da provamo od 0 do 100. Nemoj sad provati. Ne, ne! Uuu, brate! To tamo na... Nisam dao do kraja. Hej, Tesla. Tesla. Hej! Alo, bre, Tesla! Rikvrc! Gle, kad prebaciš u rikvrc, on će tu se upali. Uuu, nice. Nemoš ti da mi govoriš bolje od toga. Gle. Znoj, brate, mokar sam, re. Buraz, ovako ne parkiram i traktor s prikucom, re. Ajde, da napuni ga goći. Gdje mu je ono? Ne, samo prineseš ovo, ja mislim. Ajde. Moraš ono karticu imati. Ne moraš povuci. Neće. Možete da se kliknem unutra naš charging. U čošku imaš, na čošku auto imaš ikonicu. E, jesi uskao? Unlocked. Jel ti ja lijepo kažem da treba više u rikvrc? Ajde, ide u rikvrc. Čujem da puca neka struja. Možda ne radi dobro. Ajde, opuni se. Puni se. Što sam nam, bre? Ajmo jesti. Kako znaš da je zaključeno? Ajde, probaj da uđeš. Pa malo sutra je zaključeno. Kako si zaključao auto? Mila, zaključaj auto. Ne znam kako si zaključao. A ja se da otrčim. Brate, ako sad nije zaključeno, ja ne znam. Nije zaključio. I možda izađi i pipni tu. Znam se tu pipa s karticom. Pa kad ti... Ne, čekaj. Oji, šima. Evo, to je zaključavanje. Pa to pokazuješ kamer? Pa viš da pokazuješ. Viš zaključavanje, zaključavanje. A, ne. Ajde, pipni ga i otvrči. O, ključano je! Prošlo je 20 minuta. Šta će? Evo ga, bravo, klikao se. Ne, pa sad ne moraš da trčiš, ne moraš da trčiš. Ovo je kraj. Ovo je kraj.
toliko smo nakupovali hranje da je ono zločin, brate. Hell yeah, još si dala si kjeru i jedan snijem njen manje. Da. To je kompromis u našoj vezi. Kako čudno kada ti ljudi gledaju u auto. Znam, ali gledaj koliko igrica ima. Aj, ćemo sjaj ti god sam na game auto. Aj, jaaa. Ti smiješ da ga voziš? Što ako mi se pregustim, si ide u WC. Pa imaš u IKEA? Ja samo kući smijem da idem u WC na broj 2. Kako izgleda? Užasno. Ula, smrdi na govna, bre. Na ukus govana. Ej, divljak, pritne dugme. Ajde. Pa držiš i vučeš. A bravo, isprave. Znate, najviše ćeš setu te da se neš piti šampanjac. Bez alkoholni, jer vozimo auto po parkingu. I jesti švedske slatkiše. I nije šampanjac, nego je sok. Da se naviknemo. E, ajde da provam ove slatkiše, to sam nekako uzbuđen. Ja moj razbija pol Tesla. To ima rum. Ima rum. I ne odeš rum? Ne odeš rum. Se napiti toga ja. Ne znam, smijem voziti. To sam u ukus ruma. Zašto uzdišem, zašto bi bio red malo provozam u Teslić kad smo u Tesli. Znaš što mi se sviđa? Ti tehnički voziš samo sa gasom. Ili kontaš šta je to? Da, motor koči. Motor koči i to mi se jako sviđa. Imam pitanje, znaš publiku koja ima kola? Znači, da li imate kola? Ako mi je da... Dario! Ovo je dobar auto! Ali je dobar! Gledaj, svi nas zaobilaze. Ovo mogu sporo idem. Ja, ne znam, ne zna gdje smo mi ima lokaciju. Nemoj! Muka mi je, brate, ustala. Neću više, meni je glava me zabola, brate. Baš ti dobro stojiš. Gledajte ljudi, ko je šofer pravi. Malo se bojim, ali dobro je. Izvini, brate. Izvini. Uff, što je fala malo da ga ogrebe. Gledali smo na netu da može da se gijemo u Tesli. Samo gdje se gura u USB. Nemoj to, to je neki. To je Tesla komp. E, ovo da mi je neko pričao, brate. Najveći for možemo igramo zajedno. Ono što je najveći for, što mi nismo odiš iz parkinga. Da. Alo. Brate, Goci, ja sam toliko zabavljeno, smo tek sad skontrali da je 8 sati. Kako je vama? Vidjet ćeš kako će biti. Ne, ovo se ljutite samo. Što? Da tako. Sada znaš, ja Teslu ne sve nadiram, tako da. Neće biti osvete, da znaš. Jeste vozili malo? Malo po parkingu. E, aj gledam neki malo Netflixa, se smirimo, pošto ko znam što nam ja pripremio. BoJack Horseman. Uuu, to su svi hype-ovi. It's not me, it's the people that are the problem. Everyone's dumb and I am great. Why do I always forget that? That's the spirit. Dobra je serija i dobro je gledati u autu, ali bolje gledati kući na krevetu. I evo sad će skoro već 9. Mislim da je vreme da vidimo našeg lijepog Citroena. Znaš što je problem? Šta? Ja se bojim da vozim po autoputu. Ajaa. Samo ću voziti u ovoj traci. Vozim u zastavljeno. Žuta traci, pa ne, to je... A sve jedno moram da vozim ovoj. Znači, juuu. Znaš kako su mi znojevi dlanovi, vrati? Možda uvaciš to je. Ne znam kako. I'll keep me safe, Tesla, please. Ne znam kako spali autopilot, misle dva po dola, ne su napravo. Nemoj. Nemoj puno. Ili klikneš ova dva. Nemoj klikati ništa. Neću, brate. Nemoj puštati, Dario. Uuuu! Smanjuj! Očim ja, kako da... Kako da smanjim brzo. Ništa, ako se znaš zanimljivo, desu. Skreće. Skreće? Tesla skreće. Pa kao, autopiloti. Opa! Yeah, yeah! What the hell? What the hell? Znaš kako se nervoza bez Amila, vrat? Uuuu! Sad te nem zove. Kakav, brate, Land Cruiser, najbolji auto na cijelom svijetu. Gleda ovo, brat. Koči, nemoj, ja se bojim. On, brate, koči. Pa bojim se. Pa jesi rekla da veraš Tesla, da si osjećaš bezbedno? Pa ne veram tebi. Ja se više brinjem šta je s Citroenom, nego šta će biti s Tesla. Ma, volim uz Citroen, gledaj ovo. Dobro mi se skreće, skreće. Skreći, brate. Ovo, e! I meni je bolje da je na autopilot nego ja da vozim. Znaš, ako se ja nervozim kad ja moram da vozim.
vidim i u planu. Nema više autopilota. Pa ti je bilo opušteno s autopilotom? Uff, kako mi se sviđa, koliko mi se sviđa autopilot. Kako ti se sviđa ovako auto kad voziš sam, ono bez namjena? Odličan je auto, odličan. Jako je smooth, na autoputu, autopilot, ah. Stvoren auto za to, majke. Kupimo Damila auto. A skinemo ovo Amilijeta. Zamisli, on nam da jeftinije auto ako ostane Amilijeta. Jedino što me teši je što je Nela normalna osoba, pa je ona sigurna. Nije Nela luđa od njega, verujem. Ma nije. No jeste. Jeste. Ona je prva rekao, ona je htjela prva, ona radi sa toalet papirom nama. I kako vam bilo? A, brat. Autopilot sam probao i sve. Ima mašnicu. Ništa, da. Oh my god! Za prozore. Šta je ovo, brate? Kako sad da im kažem da smo udarili testu? Šta? Je li ti sramota? Nije. Nije ti sramota? Boli me dupio čist auto. Ja nisam egoista, razumiješ? Ja sam kao aaa. Ma ne, to je egoista, nisi sramota, brate, ostaje si ono... To je, pa to je egoista, znači ono... Šta ima da bude sramota? Imam čist auto, brate, snimio sam klip. Sretan čovjek, brate. Naš auto ima tu sposobnost da, ako ga udariš... Da te boli dupe. Da te boli dupe. Odlična sposobnost da se udarimo rikurec. Kako divan dan, kako divni ljudi. Divan Nela auto. I Amil. Aj, menjam se stanova. Sve se ga zovemo.